U samom centru Sremskih Karlovaca, koji imaju veoma dobro utabanu vinsku stazu, obišli smo jednu malu vinariju u kojoj je njen vlasnik Đorđe Kolarović uspešno spojio umetnost, tačnije slikarstvo i vino. Kako nam je Đorđe ispričao, njegova porodica se nekada bavila vinogradarstvom, no njega je strast odvela na drugu stranu, te je postao akademski slikar. Međutim, kada je došao u neke zrelije godine, u njemu je sazrela i želja da nastavi tamo gde su nekada njegovi preci zastali. Imao sam u sebi tu genetiku, moji pradedovi, čukundedovi, znači došli su ovde još 1720. u Sremske Karlovce i onda je čovek neminovno se bavio u ovom ataru i vinogorju, proizvodnjom vina. Znači oni se od 1720. bave vinarstvom i jednostavno u meni je ta genetika bila stajala, ali kao mlad čovek, voleo sam umetnost, krenuo sam na likovnu akademiju, završio sam akademiju i dosta vremena sam se bavio samo u slikarstvu. I onog momenta kad sam stupio u kontakt sa stricem i kad se on upokojio, tada se u meni rađa želja da ja nastavim tradiciju naše porodice. I onda sam posadio te površine i stavio ih pod vinograd i po njegovom uputstvu počeo da pravim bermet. A kada se spoje umetnost i vino, nastaje hedonistička čarolija, baš u obliku bermeta, po kojem su Sremski Karlovci nadaleko poznati, a kojem je naš domaćin i posvetio najviše pažnje. Bermet u stvari karakteriše punoća ukusa. Znači, tu je glavna tajna kako postići punoću, da taj bermet ne bude prazan, da ne bude jedno neko poluzaslađeno vino i tako dalje, već da ima jednu punoću i jedan šarm u sebi. E, tu se krije u stvari tajna proizvodnje bermeta. To treba postići. Šta kažu degustatori? Pa, eto, ja sam na lokalnim sajmovima ocenjivo naš bermet i uvek je dobio, do sada je dobio 6 zlatnih medalja, ali ipak na tim sajmovima dolaze ljudi koji su i profesori, i enolozi, i dobri degustatori, znači iz inostranstva, iz naše zemlje, i dali su uvek zlatnu medalju. I na jednom ocenjivo je čak dobio i šampionski pehar. Znači, od svih 10 nivida bio je na prvom mestu. Postoje i pisani dokumenti da se bermet iz Sremskih Karlovaca nekada izvozio za Ameriku, a njegova popularnost ne jenjava ni dan danas, jer turisti kada dođu uvek prvo traže bermet, dodaje naš sagovornik. I ne da ide priča, ima čak sačuvani otpremnice da se izvozio za Ameriku u svoje vreme, znači pradedovi i starija te porodice karlovačke izvozile su ga čak iz Ameriku. Govori se da je bio i u vinskoj karti na Titaniku i da se pio na Bečkom dvoru. Znači, ima bogatu tradiciju i istoriju. Bermet u sebi krije mnoge tajne, a naš domaćin kaže i da sa njim morate biti na oprezu. Ume da prevari, ume da vas nadigra, ističe Đorđe. Bermet je pojačano vino, znači on ima oko 17% alkohola, može da se pije kao aperitiv pre jela ili kao digestiv uz kolače posle jela. Jako je aromatično vino i ima i slasti i treba ga oprezno i piti, znači mora čovjek da bude malo i oprezan, jer može za čas da te ošamuti i da se čovjek malo i lošije osjeća ako pretera u svemu tome. Sremski Karlovci su potvrdili odavno svoje mesto na turističkoj mapi Srbije, a vinarije su svakako tome doprinele. Naš domaćin kaže da turista ima iz čitavog sveta, međutim, korona je prošle godine pokvarila planove, pa ipak ne može da se požali jer su i domaći turisti pokazali veliko interesovanje za vinski turizam. Đorđe je spojio vinoteku sa galerijom, te je i to nešto što privuče oko svakog turiste. Ja imam vinoteku, galeriju, na neki način je to jedinstveno u Srbiji, znači galerija slika, mojih ličnih slika, imam svoja vina, na deklaracijama tih vina su također, znači na etiketama vina su moje slike, tako da sam napravio jedan spoj da na neki način pravim i izložbu svojih slika na mojim vinima. Sad sam to sve upakovao i ovdje sam u Sremskim Karlovcima u centru otvorio ovu vinoteku koja zaista privlači i turiste. Dođu neki, vole da gledaju slike, da pijuckaju bermet, neki probaju rakije, jer imamo i registrovane rakije, imamo svoju destileriju i uživaju. Čak imamo i malu farmu koza, pa onda ljudi uz taj bermet ili uz neko vino
uzimaju i degustiraju naše sireve koji su obično u maslinovom ulju i tako da imamo jednu lepu ponudu. Moramo da pomenemo da Đorđe ima 6 dece, pa kroz šalu kaže da je tome možda doprineo i Bermet, to ne znamo. Ali znamo da naslednika ima. Priča i tradicija će biti nastavljene. Postoji interesovanje Rusa da izvoze baš ovaj Bermet, ali o tom potom, dodaje Đorđe, za sada je veoma zadovoljan do sada postignutim, jer kvalitet uvek nađe put do kupaca. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.